Ovo je projekat koji se realizuje u okviru prvog Interreg IPA prekograničnog programa Bugarska Srbija, u okviru prvog poziva. Ukupna vrednost je za grad Pirot oko 160.000 evra, dok je vodeći partner na projektu udruženje Tehnološki institut akvakulture iz Montane, grad Pirot je drugi projekat. Glavne aktivnosti našeg projekta bile su uređenje platoa u selu Dojkinci ispred karaule Dojkinci i nabavka savremene opreme koja će biti predata javnom preduzeću Srbija šume pogonu u Pirotu.